I pozdrav društvo, nisam očekivao da ću ponovo da radim ovoliko brzo ovaj klip ponovo, ali nekako magično čim sam napravio tutorial za uBlock Origin, on ponovo nije krenuo da radi. Tako da, ovo znači rat, a ja ne gubim ratove, znači ja sam Spartanac, svi me već znate, tako da ja rat ne gubim. Znači, pogledajte ovaj video jako da. Ne već, znači pre 6 dana sam je izbacio klip. Moj brat ovde koji komentarisuje, pre 5 dana komentarisuje i stvarno nije radilo još kad je on to napisao. Tako da idemo u novu pobedu. Znači kao što vidite ovde ponovo mi je obrisalo uBlock Origin i sad mi ne dozvoljava da ga skinem. Ali šta ćemo mi da radimo jeste... Ok, izvinjavam se, treba nam još jedan link, znači ovako. Prvi link koji ćemo da posjetimo, sve ćete da imate u opisu, ne brinite se, sad je malo zaznutija stvar, mora da se malo koristi mozak, ali nema veze. Znači prva stvar gde idete jeste u Chrome Flags, to vam je da enablujemo onaj error što nam izlazi kad pokušamo da skinemo uBlock Origin. Idemo na, kucamo u ovaj search Legacy. Izvinjam se. I ovo će vam biti enabled, default pre svega. Vi ga stavite na enabled i sačuvajte. Znači, relaunch. Sad kada smo to odradili, idemo ovdje. Šta je to? uBlock Origin. Znači idemo u downloads. Ako koristite Chrome, onda skidate ovaj Chromium. Ako koristite Firefox, skidate ovaj. Ja koristim Chrome. Idemo ovdje. Ako nemate WinRAR, nećete da možete da ga skinete, tako da skinete prvo WinRAR, ali nadam se da imate WinRAR. Ovdje morate da ekstraktujete, ja ću samo da ga ekstraktujem ovdje prosto. Ok, imamo ovo zapamtite, ovo nam treba. Sada idemo ovdje, extensions, and manage extensions. Nakon što ovdje dođemo, idemo ovdje, developer mode, da bi mogli da load unpackaged. Stavimo ovo. I imamo uBlock Origin. Nadam se da je ovo zadnji put. Sve je ok. Ovo što vam piše errors, to je manifest version, ali nikakav problem. Znači, nadam se da je ovo zadnji put da ćemo da se vidimo bar u 2025. godini. Budite pozdravljeni, uživajte u ne reklamama.